Ja sam Vladan, firme Luk Trans, firma se bavi rušenjem iskopima za zgrade, ima nas 10 zaposlenih. Odlučili smo se da uznemo u MB kraše grobilicu B90-3 da bi sve ove betone koje smo ranije bacali deponi i plaćali deponije i sve, sad drobimo, menjamo, pravimo frakcije koje posle ugrađujemo, naknadno prodajemo i tako uštedimo i novac i vreme što bi bacali na deponita. Druga stvar, odvaja gvožđe kroz nju prolazi, može da se prave i granulacije od 0,60 do 0,120. Koji vi koristite inače? Pa mi najčešće u pajoviš, ovo je možda 80, tako 60, 80. I zašto posle koristite to? Koristimo za nasipanje, za hale, za puteve. Znači prodajete dalje? Da, prodajemo dalje. Super. I s time zadovoljni smo, stavili smo ovu grobilicu na mašinu, pepilar 325, 30 tona. Zadovoljni smo, sada kažem. Gde ste kupili, kako ste došli do nas, do saradnje? Kupili smo od prijatelja, on je prodavao, uzeli smo i za sad smo zadovoljni sve, nemamo primet. Super. Nastavit ćemo saradnju ako budemo se povećao posao, nadamo se da uzmemo neku noviju sa vremena. Glavna prednost što ste videli kod naše mašine, a što niste... Pa glavna prednost je što menja, što je sama utovaraš i drobiš. Znači ne treba ti posebno da imaš dve mašine ili više, da faktički ti mi mogu i postaviš kamion i u kamion odmah. Drobiš, uvoziš, ne moraš opet utovaraš. Znači to je ovo. Da li biste nas preporučili dalje? Da, da. Tako, znači ako je neki veći objekat, može da se drobi na licu mesta. Znači čim se ruši, odmah drobiš, odmah vraćaš taj materijal u temelju, šta već ide do temelju. I rešiš problem. Rešiš problem, da. Super, hvala puno, Vlado. Hvala i vama.